Halo, dobro jutro. Vaše ime i odakle nam se javljate? Dušan Mladenovac. Dušane, veliki pozdrav, izvolite. Hoćete Marku ili Žani postaviti pitanje? Neću ni jedno ni drugo, zato što dva poliranta, ja ne znam zašto su oni uzeli pare ovde u ovoj zadruzi. Kako ne znate? Pa zato što su bili učesnici i zato što su ljudi glasali za njih. Pa šta su pokazali? Gospodine, mi smo bez love, totalno. A šta su pokazali njih dvoje? Šta vam se to nije dopalo? Pazite, jeste ova, kako se zove, ovo snaočenje, ona je dosta elefantna. A ovaj ne zna, sad sam jednu prosto prošljenu rečenicu. Marko i Žana, da, Marko i Žana. Marko i Žana, pa da. Zamislite jednog ovaj čovjeka da dolazi u takav studio, da ne zna, sad sam jednu prosto prošljenu rečenicu. Ana. Slušam vas. Ja sam pozvao najviše zbog vas. Neću nje da komentarišem zato što nisu bitni uopšte. Nego sam teo da kažem, da pozdravim gospođu Milicu. Slušam vas, Dušane. Kažite. Da pozdravim gospođu Milicu, gospodina Željka. I da kažem da ovaj projekat što su napravili, da je to nešto fantastično. Razumete? Razumem i iskreno, da budem, jedva čekam da počne. Ja sam jedan od najstarijih ovaj članova SNS. I žao mi što je danas predsednik oglasio za nakon. A nećemo da pričamo, molim vas, o politici, molim vas, ne, molim vas, mi ovde pričamo o zadruzi i taman ste lepo krenuli da pričate o zadruzi i o projektu i da pričamo o onome zbog čega ova emisija i postoji. Ajde pričamo. Molim vas, znači nemojte da naglašavamo svaki put o kojim stvarima ne pričamo. Valjda je jasno, zadruga i pričamo o realitiju. Kažite mi, kako vam se dopada što će biti Kačavenda, Marko Đedović, Mensur, učesnici? Da li jedva čekate elitu? Da li imate nekog koga biste vi voljeli da vidite? A otkud je Mensur elita? On će biti učesnik elite. Ja sada nisam rekla ko je, ne znam ni šta smatrate vi kada kažemo reč elita, ali ja kažem Mensur će biti jedan od učesnika elite. Pa dobro, ali otkud je Mensur elita? Ja ponavljam, ne znam šta smatrate kada kažete elita, ja smatram na reality elita i on će biti deo učesnika elita reality. A znate, ljudi treba da, kada dođu tamo, treba da znaju kako da se izražavaju. Dobro. Imate čak i novinare koji ne znaju pojedine stvari kako treba da iskažu. Šta hoćete da kažete time? Ajde, recimo, čak šta više. Jel vam to nešto znači? Dobro, razumem, ali dobro, ali zašto bi se hvatali nekome ako je neko pogrešno nešto izgovorio? Tu suština je da mi komentarišemo. Pa dobro, neko je rekao čak šta više. I sad, jel treba da se sruši svet što je neko pogrešio? Pa dobro, ali izvinite, ali novinar ne može tako da pogreši. Ma može, dešava se. Jel vi grešite u životu? Jeste čovek? Jel treba da kažemo čovek ne može da pogreši? Pa dešava se, nećemo se hvatamo za sitnice. Komentarišemo reality. Zašto je bitno da li je novinar nešto pogrešio ili neko nije znao od učesnika da se izrazi? Pa ljudi, molim vas, ovo je život. Mislim, jel vi u privatnom životu govorite sve po pravilu? Bez jedne gramatičke. Slažem, Ana, sa tobom da svako ima prava na greške, kako od doktora, tako do novinara, tako od svih ljudi na ovom svetu. Svi smo tu da bi grešili i učili na svojim greškama, tako da nikako tabu teba nije. Niko od nas svih da pogreši bilo šta, pa čak i u načinu izražavanja. Dobro, Žana, ti si uvek bila dobro elokventna, ali nisi bila mnogo pametna. Pa dobro, sada i pamet je relativna stvar u oku posmatrača. Mi smo tu svi da učimo dok smo živi. Ne mislim da sam najpametnija tamo posla. Smatram da onaj ko misli da je najpametniji, da taj tek ne posjeduje ni jednu pamet ovoga sveta. Tako da poštujem to vaše mišljenje. Mislim da sam, ne da možda nisam pametna, ali da sam neobaveštena i da tek treba da se obaveštavam o mnogo stvari, mnogo situacija životnih i tako, eto, od svem.
I mislim da ste u pravu, zato što ste rekli da ništa tu niste pogrešili. Ali da svi imamo pravo na greške, razumete me? Što bi ljudi rekli, ko radi, taj greši. Tako je. Ali reci mi ovo, zar nisam pogrešio na početku kad sam rekao da ništa ti i Marko niste pokazali? Pa sad ću da vam kažem i to, najiskreni onako, ja sam i u više navrati u zadruzi pričala o tome da smo mi sigurno jedan vrlo onako dosadan par bili u zadruzi, možda i taj odnos u koji smo plovili, ja verujem da ljudima od pamti veka su onako one gladijatorske borbe bile interesantne ljudima i zato su se održavale dve dosadne osobe koje nisu imale konflikte, ja mislim, slovima nije oko čega, čak smo se onako u više navrata prepirali možda oko tog tanjira, jer je meni smetalo dok tanjir škripi. Ja imam tako neke čudne stvari koje mi smetaju. Verujem da vam nismo bili interesantni, da smo bili poprilično dosadni i da možda nismo pokazali gledocima šta je njih zanimalo u domenu njihovog viđenja stvari na odnos i jedan par kao što smo možda u tom momentu trebali da zastupamo Marku. Ja postoji onaj deo gledalaca, sigurna sam kome smo možda bili interesantni. Eto, to su možda moja majka, moj otac i tako, eto, neki ljudi kojima smo mi dragi pa koji su nas ispratili. Razumete me? Dušane? A ti si držala Marko? Marko ne bi bio ovdje do kraja, da ti nisi držala Marko. Šta, nisam da čula? Dušan smatra da si ti održala, da kaže, Marka do kraja u realitiju. Da ne bi bio... Pa ja se ne bi složila sa tim. Ja baš mislim ovo i suprotno, da bi Marko i tekako zavrteo krug taj koji je počeo. Marko je tu... Ja sad neću da komentarišem njegovo učešće kako ne bi bila pristrasna kao neko koji je u odnosu sa njim, ali mislim da je bio interesantan i imao je svoje sudelovanje celom reality programu od početka, ali da vas ne prekidam, evo izvolite, kažete vi šta imate. A sa kime? Koliko sam ja upućena u ceo reality format, ja mislim da je bio sa pola kuće, slagaću vas. Maja, Anita, Milica. Vidim, gospodine, da ste vi... Sa kim si sve bio, mislim da ima kaže da nije bio sa njima. Ja ću vama samo da se obratim sa gospodine, iako vi tako i pokušavate na neki način, mada ne može niko niti da nekog ponizi, niti omalovaži, osim sam sebe, ako to dozvoli. Ali očigledno da ste pratili zadrugu, vjerojatno biste bili bolje informisani. A ovo što kaže Žana, to što mi nismo zanimljivi, vjerojatno nismo, jer mi tamo nismo se nešto... kao što je po mom mišljenju skroz besmisleno, nismo se krvili, nismo se svađali, nismo jedno drugo vrijeđali kao što su većina parova radila tamo. Tako da smatram da možda zbog toga nismo bili interesantni, bili smo mirni, imali smo naš svijet neki onako jako, jako lijep, simpatičan, makar nama, što vama ne znači gledalcima da je bilo interesantno, da smo bili toliko nebitni, smatram da ne bi ostali do samog kraja, tako da... Ne bih se složio s vama, ali opet to je vaše mišljenje. Znate kako, gospodine, nije svako rođen da uđe u taj reality format da propovede o nekoj ljubavi. I ja sam svesna toga da se tu ljudi naprosto kao gledalaci vezuju za te ljubavne parove i to. Ja sam prva koja ne voli da pokazuje svoje emocije javno, ne radim to ni privatno, vrlo sam škrta po tom nekom pitanju, ali smatram da neko može tu da uđe i kao komentator i kao neko ko nema veze sa tim ljubavnim vezama i dešavanjima, tako da svako ima nešto svoje da pokaže. Ja verujem da je nekome to zanimljivo, nekome nije. Kako sam bila nekome zanimljiva, sigurno sam da tako ima i masu gledalaca kojima sam bila totalno antipatična i nezanimljiva. Dušane? Molim. Je li imate neko još pitanje ili da se pozdravimo sa vama? Pa ne možete da se pozdravite sa mnom, zato što čekamo 4 sata. Pa kažite onda, evo, izvolite, hoćemo još da pričamo. Pa hoću da vas pitam, da li su Slađa i Bebica zajedno? Pa kako vama deluje? Eto, ja sam imala prilike dugo s tim Bebicu, dok je Darko gostio Slađu i boga mi, meni je tu sumnjivo. Šta vi mislite? Pa... Lično mislim da su oni u kombinaciji. Pa ne znam, evo, ja sam pitala i moje goste večeras, ali kažite... Ana, vi ste noćas mnogo malo pričali. Pa nisam ja tu da pričam. Ja sam tu da povežem vas sa mojim gostima. Ali da vam kažem,
Mnogo lepo vodite emisiju. Hvala vam puno, od srca vam hvala. Je li imate neko još pitanje? I samo da vam kažem. Samo da vam kažem. Žana. Žana je večeras ostavila toliko negativnu utisak koju je nagledala se da to nije normalno. Oprostite, nisam čula šta Žana. Ostavila si negativan utisak na gledalce. Pa dobro, ja veram, možda mi baš danas nije dan. Šta da radim? Samo da završim. Kažete. A meni je ona mnogo simpatična. Ona je meni mnogo draga. Ko vam je draga? Pa Žana. Aha, ja sam vam draga. Pa dobro, hvala vam na tome. Ovo je kaslanđa. Da. Isto meni mnogo dragi, zato što ste vrlo otvoreni, ali u određenom trenutku pričate neke kontradiktornosti. Zumete? Nisam vas čula, šta mi zamerate? Da u određenim trenucima pričaš kontradiktornosti. Pa verujem da ja umem da budem kontradiktorna. Ja ne kažem da sam ja nepogrešiva i da ja ne radim stvari koje se nekim ljudima ne dopade, ali ja jednostavno u tom trenutku pričam onako kako se osjećam, izgovaram ono što mislim u tom trenutku i ja jednostavno kad ne bih se ponašala tako kako se ponašala, to ne bih bila ja. Žana, to sam i shvatio. To sam i shvatio. Tako se i ja neki put ponašam. Prema tome, pozdravljam te. Dušane, moramo sada i mi vas da pozdravimo. Znamo da čekate dugo, ali prosto takva je procedura zato što imamo mnogo poziva. Hvala vam i sigurna sam da nas razumete. Hvala puno još jednom što ste zvali i eto, ja se iskreno nadam da će biti prilike da vas čujemo ponovo. A eto, toliko smo večeras pričali o vašem odnosu i ne samo večeras, već i kad ste odvojeno gostovali. Stvarno bi bio red da pogledamo jedan prilog onako posvećen vama.